Sinoć. Za vreme štrajka. Malo čas sam bio u policiji. Kažu, još nisu ni prebrojali sve uhapšene, a kamoli da znaju ko je Andrejević. Sada sam razgovarao sa gospodinom Pijacom. On me uputio k vama. Čini mi se da tamo radi vaš brat. Da? Da. Sa Andrejom sam razgovarao još o nomadu. Da ste me vi upozorili. I obećao je da će se popraviti. I? Stvarno ne znam što se dogodilo. Sa štrajkom. Ali sam siguran, ako vi sada nešto učinite, više se neće ponoviti. To vam ja garantujem svojom slobodom. Molim vas, gospodine Sivić. Kuće je prosto nepodnošljiva. Majka mi je čitav noć trpakala na grudima. Ukućeni veruju da su to ugašani moji prsti. Kao da sam ga ja ukapsio. Sad? Zašto se ne vraćaš u krevet? Obavio bih sa gospodinom Andrejevićem, jer važno da... Gospođice Hercog. Gospodine Andrejević. Izvinite. Nisam znao. Šta to niste znali? Gospodine Sivić, možete li mi pomoći? Ne. Možete li učiniti bilo šta? Ne. Molim vas, gospodine... Ne! Samo dva meseca ćete u nijansama razlikovati
skoro iste sorte vina. Telo ćete razvijeti tenisom i plivanjem. Svoj um odavrano objektivno. Zabavljate se. Prestaćete da se plašite sebe. Postaćete kosmopolita siguran u svoju misao, svoje odluke i poteze. A ja ću biti pored vas. Pratit ću vaš razvoj. Naš povratak u Jugoslaviju bit će triumfalan. Drugim rečima, čovjek treba da sačuva svoju nevinost i da je obogati iskustvo. Vi se još uvijek nalazite u fazi naivne nevinosti. Vi još niste izgubili hime. To je malkice gruba sepsovna slika, ali je vrlo precizna. Treba da budete silovani. Vas se zbunjuje, a ja i želim da vas zbunim. Neko treba da vas čepa za kosu, da vam polomi kosti, da vam otvori oči, uši, nos, da vas možete izgledati i na novo sastavi kao novo ljudsko biće. Nudi vam mogućnost da prekinete kupčanu vrpcu koja vas povezuje s vašim plemenom. I povedete ga i uzdignete ga do svojeg sopstvenog identiteta. A potom da se vratite tog istom plemenu i povedete ga gdje ono samo. Ne može, niti ume da stigne. Moram da idem, gospodine Klaus. Pustite me da idem. Pustite me da idem, gospodine Klaus. Pustite me da idem. Simona su oterali s posla. Po svojoj prilici je bio pijan. Neće da kaže. Nema ga u Skoplju, otišao je na vojnu vežbu. Svaki dan nekakve vežbe i manevre. Bojim se da je mene ne pokupio. Uveren sam da ćete pustiti za koji dan. Onda će da na djačku plašu.
na kupanje. Ace je sa mnom. Pozdravlja te, kaže da se ne vidiš od njega. Od kuće, na ulaznim vratima, zakrio sam pištolj. Predaj to komšnji Milost. I pozdravi stare. Moram izdržati do kraja, moram. Ja sam probao to odmah. Moram da izbacim. Stevane, ubrzo će rat. Stvari će se raščistiti. Doviđenje ste u Ludi hrabar. Ti je Ludi hrabar. Tebi je hrabar zbog vrednika. Ja sam svoje odmorio. Pa ne mislim vam ja na opinjenu, gospodine Klaus. Svi
izlaz da kasne ne, gospodine Hercog. I onda, gospodine Klaus! I onda, gospodine Hercog, posljednjih dana sam provjeravao dokumentaciju ovog predstavništva. A ko vam je to dozvolio? Niko. Koliko je meni poznato, gospodine Klaus, vi ste vamo došli u protokolarnu posjetu. Koliko je to vama poznato? A koliko je to meni poznato? Vi ste rđavo zastupali interese kompanije. Niste dobro radili. A neko vas je ovlastio da dajete ocenu o mome radu. Da. A smijem li da znam to? Ne smijem. Ovo je kod vas od samog početka. Slatko je čuvati tajnu koje čovjek ima korist. I šta sad ja da radim, gospodine Klaus? Popijte s nama kafu. Gospodine Sivić. Izvolite. Skuvajte kafu. Sa zadovoljstvom, gospodine Klaus. Sa zadovoljstvom. Pardon. Da!
ti rekao kurva. A i kako drugčije da ti kažem? I jesi kurva. I ja sam kurva. I ja! Veća od tebe! Ja sam najveća kurva na svetu, ja! Svet je i velika javna kuća, a ja sam najveća kurva u njemu. Majko, majčice moja, teško mi je. Pusti me! Pusti me! Hoću kući, šta ja ovdje radim? Daj da vidim tvoju žutu knjižicu. Kad si posljednji put bila na pregledu? Hoćeš da me zaraziš, ha? E da znaš, ja ću da se izlečim. Sa hipermanganom ću ja da se izlečim. Gospodine kapitane, rezervista Simon Andrejević iz 21. pešadijskog puka, bolestan od tripera. Ako može, gospodine kapitane, odobrite 10 dana odsustva da se lečim hipermanganom. A gdje sam ga navukao? Pa kod Mime Bošković, gospodine kapitane. A vi ne znate ko je Mima Bošković, gospodine kapitane? Pa ja ću da vas upoznam sa Mime Bošković, evo. Dođite, ovo gospodine kapitane, da vas ja upoznam sa Mimi. Evo, Mimi, zori tamburaša, da mi ovdje svira. Zori tamburaša Milića, da mi ovdje svira. Sad je zauzit. Zovi ga Platiću. Čovjek svira dole u kafani gostima, kako me nazove? Pa lepo, zovi ga. Kaže, zovete Simon, on mi je prijatelj, doći će. Ma ne može, shvatite, ne može. Ne može. Onda ja idem. Ja ću da idem tamo. Ivo, majko. Simon. Ne mogu. Vezi, Simon, vezi. Ne mogu. Simon, ja ću da pozvati. Vezi. Ajde, slušam. Kle dobre, Turče, Turski. Ne razbiram, ajde slušam. Kleto, bre Turče, Turski, ne razbiram. Simone, naš je brat. Stevo, marš kući, otkud ti znaš? Moj brat. Poznaj ga Milić, on mi ga pokazuje. Milić? On ne može da dođe, ne da mu šef. Šta da radim? Šta ja da radim sa bratom? A? On ne ume da udara u tamburu. Ne ume. Stevo, brat, umeš li ti da udaraš u tamburu, a? Ne ume. Niko ne ume da udara u tamburu. Tako kao što ja slušam, niko. Ti nisi na vežbi? Jesam, na vežbi sam, nema me ovdje. Vi mislite da sam ovdje, a ja sam u stvari tamo. Stevo, brat, ti si učeni, objasni mi kako to da sam živ. Govorim, slušam, i kad vi nešto kažete, čuću, eto šta je to? Naprimjer, zašto sada ne padnem u nesvijest? I šta mene drži u ospravni? I kad zakoračam prvo jedna noga krene napred, pa tek onda drugi. I kako to da dišem, Stevo, brate? A svoje oči ne mogu da vidim. Stevo, brate, ti si kriv. Za sve si ti kriv. Dobro, Simone. Da sad idemo kući.
ti! Ti si kriv! Ti si kriv što su uhapšili Andreju! Ti! I što Vera ne može da rodi, ti! Ti si kriv! Što je Marin izvetrio pamet, ti si kriv! Što je Dimitrija ostao bez nogu? Ti si kriv što mene ovde stebre, ti! Ti si kriv! Evo, brate! Došao Klaus! Došao Klaus u kafanu da ruča! Umesto da jede u magiru, on došao kod mene u Pintiju! Naručio 300 žakonija! Ja da ga posložim! I sve usluči mu krilo, sve! A zašto? Ono pije. Pije, ali znam. Znam šta radim. A on počeo da viče. Kaže, ti si ovo, ti si ono. Došao gazda Trajko, počeo da kleči, da se izvinjava, da moli. A ti, Simone, marš napolje. Nema posla. Nema. Stevo, brate, ti si kriv. Kao da si sve znao, pa krio, i nisi htio da kaže. Šta sam krio? Tajnu! Tajnu krio se tajnu! Kako tajnu? Tajnu! Tajna je jedna! A kad znaš tajnu i kriješ je, ima da naučiš na vrat, bo levo nevoju. Stevo, brat, kapetan nikako ne poveri. Ne možeš kod lekara. Kaže, ne možeš kod lekara, umri. A ja nije. Ni vi mi, ni vi mi ne verujete. Stevo, brate, ni vi. Simone! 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 Ja sam Sivić, iz kompanije Schneider. Mogu li da uđem? Ovde je 25.000 dinara.
Žao mi je. Ali pod hitno morate da napustite kuću. Imam nalog za rušenje. Znam da sam vas dovedio pred svršen čin, ali ja naređenje samo izvršavam. Nalog je potpisao načelnik policije i ja bez odlaganja moram da ga izvršim. Nadničari već čekaju salatu. Ova kuća je još pre 6 meseci predviđena za rušenje. Napadnje! Gospodine Andrejeviću, imam nalog. Ne imaš nalog. Napadnje. Original je pohranjen na sigurno mesto. Ako za 5 minuta ne napustite kuću, počinjemo sa rušenjem! A onda ćete morati. Ne pušit će. Ne kidaj se. Hodite, majke. Hodite, braću. Hajde, uđi. Da popijete. Znali da ćete doći. Da smo znali. Thank you.
Vesić! Otišao je. Rekao je da je monster. O? Otišao je. Rekao je da će se obesiti. Napisao sam pesmu za tebe. Ništa nisam napisao. Hoćeš da se ljubimo?
kao da mu čujem srce.